Jel te boli? Sjaši s mene. Ja, drugi. Kako ide, drugi? Jel vam treba nešto? Doktore, hoćete da me odvežete od ove napasti? Evo milicija, pa čas sa vezi, pa čas odvezi. Kako ide, kako ide? Nema to po nas. Tačno. Kako je, Mirane, kako je? Nisam ja Milan, ja sam Herbert von Karajan. A kad to kažem, hoću da mi hitno pošalješ na neuropsihijatrijsku kliniku, jer ja sam 100% na to lud. Dobro. Mada, mi ovdje moramo stavimo uslove za sve vrste bolesti. Ovo mora da bude